Da li veštačka inteligencija može biti bolji šef od čoveka? Prema rezultatima novog istraživanja, uzbuđenje, sujeverje i velika nesigurnost kako se globalni potrošači uključuju u digitalni svet, veštačka inteligencija postaje novi član društva. Studija je također otkrila da veštačka inteligencija preuzima nove uloge u oblastima gdje može da bude uspešna i stekne poverenje ljudi. Trećina ispitanika, 34%, veruje da veštačka inteligencija može biti bolji lider od ljudi zbog svoje nepristrasnosti. Velika većina, 57%, spremna je da koristi veštačku inteligenciju da bi efikasnije vodila svoj svakodnevni život, a 31% bi koristilo veštačku inteligenciju da im pomogne pri odabiru pravog partnera na aplikaciji za upoznavanje. U svetlu brzog napretka veštačke inteligencije, kompanija Kaspersky je sprovela detaljnu studiju kako bi istražila trenutne nivoe poverenja u veštačku inteligenciju. Studija ispituje njene uloge od rukovodećih pozicija u kompanijama do pomaganja u donošenju značajnih životnih odluka. Prema studiji, ispitanici vide veštačku inteligenciju kao člana svog tima na poslu, ali i kao menadžera. 34% veruje da veštačka inteligencija može biti pošteni šef od ljudskog bića. Još jedna oblast u kojoj veštačka inteligencija može da igra aktivnu ulogu je obrazovanje. Skoro polovina ispitanika, 47%, predviđa da će se deca u bliskoj budućnosti podučavati kroz virtualno iskustvo i metaverse. Polovina svih potrošača, 50%, veruje da je veštačka inteligencija postala nezaobilazni deo njihovih života, a 43% ima pozitivan pogled na njen potencijal da donese mnoge uzbudljive mogućnosti i unapredi budućnost za sve. Većina ispitanika priznaje da veštačka inteligencija ima sposobnosti u kreativnim oblastima. 62% veruje da je veštačka inteligencija kredibilan proizvođač umetničkih dela. Veštačka inteligencija se također može smatrati pouzdanim saputnikom i pomoćnikom u svakodnevnom životu. Više od polovine ispitanika, 57%, bi želelo da koristi veštačku inteligenciju za efikasnije vođenje svog svakodnevnog života. Skoro polovina anketiranih, 48%, je spremna da koristi AI chatbot za razgovore na mreži, a 31% bi ga koristilo da im pomogne da pronađu pravog partnera na aplikaciji za upoznavanje. Čak 48% veruje da će se ljudski odnosi poremetiti i promeniti zbog uticaja veštačke inteligencije ako virtualni likovi počnu da zamenjuju partnere iz stvarnog života. Međutim, ovaj napredak također donosi neočekivane rizike i sofisticirane pretnje, počevši od preteranog oslanjanja, prevelikog poverenja u savete veštačke inteligencije, do fišinga generisanog veštačkom inteligencijom i krađe identiteta. Ovo su izazovi sa kojima bi trebalo da se pozabavimo na više nivoa, kaže Dragan Davidović, generalni direktor kompanije Kaspersky za Istočnu Evropu. Kako bi se korisnici zaštitili od pretnji koje pokreće veštačka inteligencija, kompanija predlaže da se instalira pouzdano rešenje za sajber bezbednost koje može da ponudi zaštitu od fišinga poboljšanom veštačkom inteligencijom, otkrivanjem zlonamernih stranica i sprečavanjem interakcije sa njima. Takvo rešenje će pomoći u identifikaciji i blokiranju prevarnih mailova i web stranica koje imaju za cilj da ukradu lične podatke.